Vrednost prometa nekretnina u drugom kvartalu ove godine iznosila je 1,8 milijardi evra i bila je veća za 8,2% u odnosu na drugi kvartal 2023. godine, saopštio je danas Republički geodetski zavod. Broj kupoprodaje nepokretnosti porastao je za 0,6% i iznosio je 30.837. Najveće cene za stanove su postignute u Beogradu, gde je najskuplji kvadrat prodat po ceni od 9.125 evra na lokaciji Beograd na vodi, dok je najveća suma izdvojena za stan ukupne površine 145 kvadratnih metara, 955 hiljada evra na istoj lokaciji. Od 1,8 milijardi evra, 446,4 miliona evra dolazi sa delimično regulisanog tržišta. Najveći udeo u ukupnom prometu nepokretnosti zauzima prodaje stanova, 979,5 miliona evra sa učešćem od 56% od ukupnog prometnog vrednosti. Za kuće je izdvojeno 150,2 miliona evra, 9,0% od ukupne vrednosti za građevinsko zemljište, 147,2 miliona evra, 8,0% od ukupne vrednosti za poslovne prostore, 77 miliona evra, 4,0% za poljoprivredno zemljište, 52,5 miliona evra i 3,0% od ukupne vrednosti. Kada je reč o načinu plaćanja, 10,08 svih prometnih nepokretnosti finansirano je putem kredita, što predstavlja povećanje od 3% poena u odnosu na prethodnu godinu. Kreditna sredstva su najviše korišćenja za kupovinu stanova, pri čemu je 23,08 svih kupovina realizovano na ovaj način, što je pomenuti rast u odnosu na isti period prošle godine, kada je taj procenat iznosio 16,5. U drugom kvartalu broj ukupno prodajnih ugovora značajno je porastao u odnosu na isti period prošle godine, u Novom Sadu 22,5%, u Kragujevcu 22,9% i u Nišu 15,6%, dok je u Beogradu zabeležen blagi pad od 1,1%. Za stanovi u Beogradu u ovom periodu je izdvojeno 555,6 miliona evra. Najskuplja kuća prodata je u gradskoj opštini Savski Venac u Beogradu za 1,5 miliona evra, dok je najskuplje parking mesto plaćeno 60 hiljada evra.